Godina za nama je godina u kojoj smo po prvi put u istoriji Srbije imali potpuno profesionalni vojni sastav. Makoliko to izgledalo jednostavno i prosto, ipak je to za sve ili za ogromnu većinu pripadnika vojske, za sve građane, jedno novo iskustvo sa kojim smo se suočili, ali moram da kažem jedno dobro iskustvo u kome se vidi kvalitet i u kome vojska kao sistem danas napreduje i očekujem da pod vođstvom generala Dikovića nastavi taj napredak. Ono što je važno reći, to je da smo mi daleko od završetka reforme. I kao što se svaki čovjek u životu usavršava, unapređuje i želi da bude bolji nego što je bio juče, tako i Vojska Srbije i Ministarstvo obrane žele da se usavršavaju i unapređuju, i ta reforma će biti proces bez prestanka. Ali želja da dostignemo standarde je upravo ta da bi podigli nivo standarda u celoj zemlji. Danas kada se na svetskoj mapi priča o sistemu odbrane i o Srbiji, svi kažu sistem odbrane u Srbiji je dostigao taj nivo koji je respektovan u odnosu na najviše vojne standarde koje postoje u svetu. I nije ni čudo što nas kolege uvažavaju i podržavaju evropski put Srbije koji mi, s druge strane, postičemo u našem društvu. Ono što je činjenica, i juče sam rekao da ne zavisi reforma od novca, ukoliko se posvetite i date sve od sebe da se menjate i da menjate svoju okolinu i svoje društvo, činjenica je da pojedine stvari, pogotovo u vazduhoplovstvu i protiv vazduhoplovnoj odbrani, je teško menjati ukoliko nemate novčana sredstva. I to je, nažalost, od 2008. godine najveća boljka reforme, odnosno modernizacija, koju ne radimo na način i u želji kako vi želite, piloti pre svega i protiv vazduhoplovci, ali verujte mi kako i mi kao rukovodioci, a verujem i građani Srbije žele. I verujem da godine pred nama će stvoriti uslove da se konačno zanovi i naoružanje, vojna oprema iz vašeg vida, i mislim da rezultati koji ste pokazali na opremi koja je, da kažem, zastarela i pored remonta, su takvi da postoji potpuno opravdanje da se to u budućnosti učini. U protekloj godini, šta god je u Srbiji bilo, da kažem, loše, tu se našla Vojska Srbije da pomogne. Da li je zemljotres, da li je poplava, da li je nestašica vode, da li je probijanje puta, u svim tim situacijama je vojska pomogla, i zato je danas vojska upravo najpoštovanija državna institucija u Srbiji. Želja nam je da tako bude i u budućnosti, da bude što manje potreba da se pomaže, ali kad treba da se pomogne, onda se to radi nesebično, sa potpunim požrtvovanjem i s potpunim uvažavanjem toga da moramo učiniti da građani Srbije, pored Vojske Srbije, se osjećaju potpuno bezbedno. Godinu pred nama počinjemo sa jednom novom reformom, reforma vojnog penzionog fonda, koja nužno vodi ka reformi vojnog zdravstvenog fonda. To je možda mali korak za one koji se ne bave našim sistemom, a za naš sistem veliki izazov, i trudimo se zaista da u toj reformi obogatimo, da kažem, Ministarstvo obrane, ne finansijski, već pre svega onim uslugama koje su neophodne, i ubeđen sam da ćemo u sklopu te reforme naći određena sredstva i da određene letelice obnovimo, odnosno da kupimo i da budemo na usluzi svima kojima je pomoć neophodna. Sljedeću godinu očekujem da završimo jedan veliki projekat, to je projekat modernizacije vojno-civilnog aerodroma, da budem vrlo precizan, aerodroma koji ostaje u vlasništvu vojske, koji će se koristiti i u vojne i u civilne svrhe. To je projekat koji treba da omogući da sa manje sredstava imamo mnogo bolje uslove za život i rad u Lađevcima. Između ostalih projekata, taj je verovatno u poslednjih 20 godina najskuplji i najekskluzivniji, ali očekujemo da taj projekat upravo i vrati najveća sredstva u naš sistem.